Otvori da se vidi kvadrat, pošto nisam snimila. Znači, to je kvadrat gde se vijen po dijagonali, dalje, na pola, dalje. Dobro. Dobro. Ali ne pravim strašno kino ovako malo. Vada, šta pravimo? Rano graktelicu. Stavim ti glavu kod. Ali daj ovaj dalje. Neću. Pa ne mi napravi. Ja imam brat. Ja imam sebe. Dobro. Sada se pravi djava. Okreni u stranu da, da se vidi. Ajde, neka se kljucaju te dve vrane graktalice. Sad te ja pojedem. Može reći, ali ćete da napraviti. Možete da ovdje da mi napravite kvadrat. Treba mi za kuće. Treba mi. Treba mi to. Za nas da ja bi pravim šutnje, za nas da ih pravim. Znaš helikopter? Ne. Ja znam. A da. Čekaj, da vidim da.